jednu trku u kojoj malo sreće nije na odmet, ali vam najviše mogu pomoći znanje i taktika. Kome se smeši 10 kilo čokolade, saznaćemo uskoro. Dobrodošli u kviz. Stigni me ako znaš! Večerašnji takmičari iz srca Šumadije, Kragujevca, na crvenu poziciju došla nam je debitantkinja u TV kvizovima. Ona je Aleksandra Perko! Aleksandra je lekar, uskoro radiolog, majka troje dece, a za naš kviz je prijavila drugarica. Prvo se nečkala, ali kad joj sin pustio nekoliko naših epizoda, rešila je da ipak dođe. Pa hvala onda i sinu i drugarici što ste večera sa nama. A jel imate, Aleksandra, još neki hobi osim kvizova? Pored troje dece i spremanja specijalizacije, teško da imam vremena i da dišem. Ali našla se malo. Bravo za vas. Ali hvala vam što ste došli i izabrali baš naš kviz za Debi. Podrška je tu, drugarica. Tu su drugarice i moja bratanica. Divno. Želim vam mnogo sreće večeras. A na plavoj poziciji čeka nas Beograđanin radijskog glasa. On je Filip Šanović. Jezik. Za njega najviše navijaju supruga i sin. Moglo bi se reći da se u slobodno vreme bavi spasavanjem života, jer je dobrovoljni davalac trombocita. Da li ima neku rupu u znanju, vidjet ćemo večeras. Vidjet ćemo, Kristina, vidjet ćemo. Dobroveče, dobro vam došli ponovo. Bolje vas našao, hvala. Kako biste rekli svojoj supruzi draga? Kako se ono kaže draga na turskom? Džanem, to je kao duša moja, živote moju stvari. Ako pobedite... Ili sevgilim, to je kao voljena. Sevgilim, voljena. A volim te? Seviorum seni, pardon. Seviorum seni, jes. A šta ćete vašoj dragoj, ukoliko pobedite večeras, odsvirati? Pa, izbor je dosta širok, ali vidjet ćemo neku... Posvetit ćemo nešto nedavno preminulom Totu Kutunju ili neki lagani Elvis, vidjet ćemo. Pa može, nadam se da će čuti vaša draga. Kako je bilo prošli put kad ste nam bili ovde u kvizu? Pa odlična, dinamična, divna, sjajna epizoda, odlični takmičar i nisam imao sreće pobedim, bio sam na dve od kraja, ali vidjet ćemo sad. Dobro, nadam se da ćete večera stići do kraja. Udućemo se, hvala. Želim vam sreću u tome. Hvala. Svoj ulazak u igru čeka i žuti takmičar. On je mašinski inženjer po obrazovanju i ljubitelj latino plesova u slobodno vreme. U kvizovima priželjkivao je da bude na crvenoj poziciji zbog omiljenih mu klubova Crvene zvezde i Liverpoola. Dobroveče. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala. Kako vam je izmakla crvena boja? Pa, možda sam i sam krivi, sam posljednjih dana nosio žuto pa sam izgleda prizvao. Prizvali ste to. Da. Dobro, kaže se, ispali ste džentlmen. Koje latino plesove najviše volite da izvodite? A najviše salsu, definitivno. Salsu? A možete da mi pokažete salsu? A možda, kasnije, nije možda u tim štiklama mi nije preporučljivo, ali ako budem pobedio, možda... Moram da se izdujem. Pa... Odbijate me, zapamtit ćemo to. Želim onda da bar na 6 od 6 sa mnom odigrate malo salse, može? Obećajte? Može, obećam. Želim vam mnogo sreće. Hvala. Na zelene pozicije nas čeka takmičar koji je podjednako Novobeograđanin i stanovnik Fruške Gore, on je Branislav Todorić! Tehničar, strastveni i ljubitelj kvizova i učestvuje u skoro svim kvizovima na našoj televiziji. U slobodno vreme šeta po Fruškoj Gori sakupljajući lekovito bilje, a tu veštinu nasledio je od oca koji je bio travar. Dobroveče, Branislave. Dobroveče. Dobro nam došli. Hvala, bolja sam. Gde vam je lepše, na Novom Beogradu ili na Fruškoj Gori? Pa kombinujem malo vama tamo. Malo priroda, malo grad. Kako znate? Zima, leto, zima, leto, zima, leto. Tako znate da menjate pozicije. Od Fruškogorskog maratona, tamo jeseni. Pa lako je kad možete da birate. Do budarski dana i spremanje zimnice. Branislav, imate ogromno iskustvo u televizijskim kvizovima. Dobro, ima, ima. A imate, imate. I šta mislite, šta je najvažnije za pobedu u ovom kvizu? Pa dobro, koncentracija bi dobro bila i faktor sreće. Želim vam oba ta večeras. Hvala, hvala. I eto, upoznali smo sve naše večerašnje takmičare i sada ćemo se podsjetiti pravila koja sam sad već sigurna u ovoj petoj sezoni dobro znamo, ali nije na odmet da se podsjetimo. U svakoj rundi imate 30 sekundi i 6 pitanja. Svaki vaš tačan odgovor je jedno polje napred. Polje na koje stanete može vam doneti ili novac, ili neki voucher, ili možda neko iznenađenje u igri.
Vaš cilj je da se prvi vratite na početnu poziciju. Ako nekoga na tom putu stignete, uzimate sav njegov novac, sve njegove vaučere, izbacujete ga iz igre. Dakle, cilj je da se vratite prvi. U ovoj igri znanje je brzina i igra se odvija u smeru kazaljke na satu. To je sve za sada. Sada će softver da rasporedi te kartice sa novcem, iznenađenjima i vaučerima. I to smo završili. Ostalo je još da vidimo ko večeras igra prvi. Branislav! Branislav započinje večerašnju igru. Vidim, Branislav, je bilo neke konsultacije u loži koje tu večeras sa vama. Dva dobra prijatelja, kolege druga, Stevo i Drago. Smemo da čujemo šta sugerišu? Pa ne, da se opustim. Opustite se, pa toliko iskustva imate. Vreme kreće sad. U kom gradu je gol Mitrovića u poslednjem minutu odveo Srbiju na svetski kup u Kataru? U Lisabonu. Ime pustinje Karakum u prevodu znači crni, crveni ili žuti pesak? Crni pesak. Koji slavni muzičar je tema biografskog filma Baza Luhrmana iz 2022. Johnny Cash. Koji dubrovački pisac je autor istorijskog epa Osman? Bundulić. Koji je atomski broj ugljenika? 8. U kojoj državi se odvija radnja filma Milioner iz Blata? Indija. Nije Johnny Cash, to je malo stariji film. Elvis Presley. Da. Elvis Presley, a atomski broj ugljenika, svi smo sve... A nismo zaboravili šest. 12, šest. Šest bi bio tačan. Ali četiri tačna! Da znate, Lisabon, Crni pesak, Gundulić i Indija, Milioner iz Blata. Da vidimo šta dobijete za četiri tačna. Na sigurno ste, ne brinite. 50.000 dinara. Ali kako je našoj debitantkinji Aleksandri, sam Bog zna. Pa, Aleksandra, šta je ovaj kviz naspram specijalizacije i troje dece kod kuće? Jo, kad biste znali. Ja kad bih znala, pa znate kako sam ja isto tremaruš, samo se ne vidi. Nadam se da će biti... Igramo se. Kao u majčinstvu, fantastično. Igramo se. Vreme ide sad. Kakve su funkcije sekans, kosekans, tangens i kotangens? Matematičke. Mesto Aleksa Šantić nalazi se blizu granice s Mađarskom ili Rumunijom? Sa Rumunijom. Koja tri slova su činila akronim poljoprivrednog giganta sa sedištem u Padinskoj Skeli? PIK. Kapitulacijom koje države je završen drugi svetski rat septembra 1945. Japan. Damiano David je frontman koje italijanske rock grupe? Dalje. Kako se zvala srpska plemkinja baba ruskog cara Ivana Groznog? Jer biste znali? Ana Jakš. Jedan tačan, Japan, 2. septembar 1945. Kakve su ove funkcije trigonometrijske? Ali dobro, svi bismo možda rekli matematičke. Zašto sam u medicinskoj bila? Mesto Aleksa Šantić je blizu mađarske granice. Naselje u Somboru. Nije PIK, nego PKB. Poljoprivredni kombinat Beograd. I Damiano David, frontman one grupe što je pobedila na Euroviziji. Italijanska grupa. To moja Sara, zna ja Neskin. Neskin. Uf, će Branislav biti... Blak. Nežan. Gentleman. Da vidimo šta dobije Aleksandra za jedan tačan odgovor u prvoj rundi. Spa centar. Je li vama i vi osjećate tremu? Da, naravno. Zaista? Da. Vladimir, vi ne, jel da? Nisam vas čuo. Tremu ne osjećate? Pa, dobro, svi malo, dobro, jeste pritisak, takva je koncepcija igre. Tako da, vreme, Filipe, za vas kreće sad. Koji muzičar je snimio album Hoćemo gusle? Rambo Amadeus. Koja domaća serija adaptacija američkog sitkoma Svi vole Raymonda? Dalje. U kojoj državi su održane letnje i zimske olimpijske igre 1924. Velikoj Britaniji. Po imenu kog velikog kineskog grada su u Jugoslaviji bile poznate platnene patike slične Starkama? Šangajke. Kako se zvao premijer Japana s najdužim mandatom stradao u atentatu 2022. Dalje. Da li arterije dovode ili odvode krv i srce? Odvode.
Jel dovode ili odvode? Arterije. Aorta kao najveća arterija odvodi. Tako je. Tri tačna. Odvodi Šangaj, Rambo, Amadeus. Shinzo Abe. Shinzo Abe, da. Ubijen u atentatu pre par meseci. Da, da, da. Lako je Raletu. Lako je Raletu. I u kojoj državi su održane letnje i zimske olimpijske igre 1924. U Francuskoj. Šamoniju. Stižem, Vladimire, da vas propitam, da vidim samo šta Filip dobija za tri tačna odgovora. U prvoj rundi on dobija 25.000 dinara. I šta ćemo sada ako bude 6 od 6? Morat ćete da igrate salsu. Da. Da. Ne znam, verovatno neće biti, pošto... A ko kaže? Ja sam. Ko kaže? Ajde, znamo vas iz drugih kvizova. Vreme ide sad. Da li je arsen metal, ne metal ili metaloid? Metal. U pesmi Bijelog dugmeta ko trenira strogoću da ne bude sve kako ja Milicija. Hoću? Kako je glasilo lično ime italijanskog državnika i filozofa Machiavellija? Nikola. Koliko slova ima engleska abeceda? 26. Izraz hleba i igara skovao je koji starorimski pesnik? Vergil nek bude. Kako se zove hotel iz naslova pesme Zdravka Čolić? Hotel... ne znam. Vi to namerno, da ne biste plesali sa mnom, jel da, priznajte? Možda. Tri tačna! Milicija, Nikolo, 26 slova u engleskoj abecedi. Arsen je metaloid. A dvomeš, šta dva? Izraz hleba i igara juvenal. Bi se setio neko? A hotel iz naslova pesme Zdravka Čolića? Balkan. Balkan. Balkan, od Balkan. Da vidimo, tri tačna vam donose šta? Vladimir dobija 100.000! No šta kaže vaša loža? Samo napred. Samo napred, kažu. Ajde, šta bude, bit će, takva je igra. Ne znam da li, možda samo nije pametno da preskočite to, moram ovako da vam sugerišem. Vreme ide sad. Koji evropski grad je bio predstavnica Osmanskog carstva pre osvajanja Carigrada? Ankara. Koji pevač je bio snivač benda Smiths uz Johnnyja Marra? Dalje. Na kom kontinentu se odvija radnja Kiplingove knjige u džungli? Indija. Koliko braće Adetokumbo je nastupilo za Grčku na poslednjem Eurobasketu? Dalje. Kako se zove glavna nagrada na filmskom festivalu Mostra? Zlata... Palma. Šta se u tekstu školskog pismenog zadatka nalazi između uvoda i zaključka? Prolog. Uvod, razrada i zaključak. Kakav ste vi, gentlemen? Da vam ja kažem. Nula! Bravo, Branislave! Zaista, viteški, jel tako, Aleksandra? Sve je ovo bilo namerno. Tako da, hvala vam. Hvala vam što ste nam ostavili Aleksandru. Znam ja da vi ovo sve znate. Koji evropski grad je bio predstavnica Osmanskog carstva pre osvajanja Carigrada? Znam ja. Vi znate stvarno? Jedrene ili Bursa. Bravo, da, jeste, bravo. Na kom kontinentu se odvija radnja Kiplingove knjige u džungli? Na azijskom. Kako se zove glavna nagrada na filmskom festivalu Mostra? To je u Veneciji. Love. Vi ste rekli Palma. A što sam rekao za Aziju, Afrika? Šta ste mi rekli tu? Indija. Mada Indija je podkontinent. Da, ali smo pitali na kom kontinentu. A vi ste rekli u kojoj državi. Tako da ne možemo. Hteli bismo, jedan nam je zadržao Aleksandru, ali pitali smo na kom kontinentu. I šta se u tekstu školskog pismenog zadatka nalazi između uvoda i zaključka razreda. I sad da vam kažemo, snivač benda Smiths uz Johnnyja Marra, Morrissey. I koliko braća Adetokumbo je nastupilo za Grčku na poslednjem? Trojice. Janis Kostas i Thanasis. Vi ste ovo hteli. Hvala vam. Nije slučajno. Ovo je bilo namerno. Bravo još jednom za Branislava. I Aleksandra sad može malo da se opusti. Da zaboravi na studije, zaboravi na decu i krene. Vreme ide sad. Koji oblik ekstremnog nacionalizma je nazvan po Napoleonovom vojniku Nikoli Šovenu? Šovinizam.
Dopunite izreku, doručak pojedi sam, ručak podeli s prijateljem, večeru daj neprijatelju. Koja pevačica grupe, Denis i Denis, će pojesti sve kolačiće i postati debela? Marina, dalje. Koji bivši futbaler ima nadimak Kobra Svardara? Pančev. Koji Nobelovac je napisao roman Ispovesti varalice Feliksa Krula? Ne znam. Texas i Omaha Hold'em su varijante koje kartaške igre? Poker. Koja Marina peva pojšću sve kolače? Perazić. Perazić, to bi bilo pet ovako. Četiri tačna! Šovinizam, neprijatelj, Darko Pančev i poker. Bravo! I Thomas Mann. Thomas Mann je napisao roman Ispovesti varalice Feliksa Krula. Čekajte da vam da karticu. Branislave, nemojte se jediti. Sigurni ste u naredu. Čekajte, imate 50.000. Sigurni ste, ne brinite. Znamo da ste to namerno radili, tako? Filipe, e? Ja nisam siguran. Nije siguran. Jeste, verujte mi na reč. Pa ću ti vi sad namerno ko Branislave. Ne, ja ne umem to, tako da, ajde vidimo. Vidjet ćemo. Pozna, nikad se ne zna. Vreme ide sad. Dok su Migije Vremoviće voleli Mikisti, koga su obožavali Đokisti? Đorđe Marjanovića. Kojoj dinastiji je pripadao Stefan Tomašević, poslednji despot Srbije južno od Save i Dunava? Branković. Koji je naslov prvog zvučnog filma snimljenog 1927. godine? Dalje. Koji glumac igra glavne uloge u filmu Kalifornija i seriji Kalifornikacija? Dalje. Ko je bio autor muzike za špicu TV dnevnika RTS-a? Dalje. Na kojoj reci se nalazi Hooverova brana? Colorado. Nešto vam... Nije dan. Nešto vam ne verujem da ne znate. Dva tačna, Đorđe Marjanović i Colorado. Špica TV dnevnika... Dalje Simjanović. Simjanović, da, bilo bi tri. Glumac koji igra glavnu ulogu u filmu Kalifornija. To ne znam da mu bi jedan duhovni. Da, David Duhovni. Da umarem, ne bi znao. Stvarno? Pojma. Dobro, izvinite. Ništa, ništa. Koji je naslov prvog zvučnog filma snimljenog 1927. godine? Igra Zvonimir Rogoz i Šedi Lamar. Jazz pevač. Da, nije jazz pevač. Sve znam, kad nije moja ruža, sve znam. Tako je, pa kad se opustite, normalno. I koji dinastiji je pripadao Stefan Tomašević, poslednji despot Srbije, i ako bi se setio... Ali i takva je koncepcija kviza. Da vidimo, to je dobro, šest tačnih, vidjet ćemo. Aleksandra se zagrela 100.000 dinara da budete čisto primamljivi. Hajmo sad kao da je tuđa runda. Još živa nisam tu salsu da odigramo. Dobro, vidjet ćemo. Nećete moći da me odbijete. Vreme ide sad. Kako se u dve reči zovu objekti za smeštaj sportista na olimpijskim igrama? Olimpijsko selo. Koja kompanija proizvodi paket Office, najpre namenjen kancelarijskom poslovanju? Microsoft. Ko glumi smotanog naslovnog tajnog agenta u filmu Johnny English? Rowan Atkins. Kako se na slovo A zove istorija bolesti koju lekar uzima od pacijenta? Anamnez. 86.400 sekundi traje jedan sat, jedan dan ili jedna nedelja? Dan. U kom gradu je održano treće zasedanje Avnoja? U Jajcu. Sad smo rekli za koliko plešemo? Pet? Ne, za koliko... šest. Za šest? Da. Ali niste mogli da se setite da je treće zasedanje Avnoja održano u Beogradu, 1945? Pa vreme isticalo, tako da, pod pritiskom. Sve ostalo tačno! Pet! Olimpijsko selo, Microsoft, Rowan Atkinson, anamneza i jedan dan traje 86.400 sekundi. Izmače mi ples, da vidimo šta se krije ispod. 10 kila čokolade. Ste se koncentrisali? Jesme, sad. Sad stvarno može. Sad stvarno moramo da bežimo. Da popravimo. Da begamo. A šta da popravite? Ono ste namerno niste znali. Pa da, da. Moram da vas podsjećam. Vreme kreće sad. Koja dva slova označavaju uncu i ime fiktivne zemlje u kojoj dospeva Dorothy Gale? Dalje. Koji jezik s područja Španije i Francuski nije povezan ni s jednom grupom jezika na svetu? Baskijski. Braća Joe, Jack, William i Javer L. Dalton su glavni protivnici kog strip junaka? Zaličnog Toma. Za kog glumca se udala Jennifer Lopez 20 godina nakon prve veritbe?
Ben Affleck. U kojoj državi je grad Amersov, Svort, mesto osvajanja? Holandija, Holandija. Ko je igrao predsednika Franka Underwooda u TV seriji Kuće od karata? Dalje. Hvala vam ovo što ste mi za ovaj Amersfort pomogli. Djokovic prvi. Jeste se setili ko je igrao predsednika Franka Underwooda? Kevin Spacey. Kevin Spacey, Kevin Spacey, da. Skloniše ga iz, da. Iz serije, dobro. Ali sad je sve u redu. I sa vama je sve u redu. Da. Četiri tačna! Baskijski, Talići Tom, Ben Affleck i Holandija. Fiktivna zemlja u koju Doroti dolazi. Oz. Bilo bi pet. Da. Dobro, ali verujte mi, Vladimir, on ne da ne želi sa mnom da igra. Zbog plesa. Nema šanse da će dati šest, tako da se opustite da vidimo šta se krije ispod. 100.000, bravo Branislave. I evo sada ovde situacija. Vidimo da li se naša debitantkinja skroz opustila ili ćete preživeti, Filipe. Vreme ide sad. Kako se na slovo L naziva ugalj lošije kvaliteta i niže kaloričnosti? Dalje. Koji italijanski igrač će ugostiti sledeće zimske olimpijske igre uz Cortinu d'Ampezzo? Dalje. Koja planeta sunčevog sistema je jedina nazvana imenom grčkog boga? Jupiter. Endem dinarskih predela čovečja ribica spada u gmizavce, vodozemce ili ribe? Ribe. Brodovi koje evropske kolonijalne sile su sredinom 16. veka prvi stigli do Japana? Dalje. Ova nam je... Ništa. Vodozemac. Da, to bi bilo tačno. A planeta sunčevog sistema? Mars. Uran. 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 Ostale nosi imena iz rimske mitologije. Dobro. Na slovo L, ugalj loše kvaliteta, lignit. I italijanski grad koji će ugostiti sledeće zimske olimpijske igre, Milano. Tako da imamo... Nulu. Ali ja ne mogu više da molim Branislava. Ništa, ništa. To je to. To je. Žao mi je. Filipe. Dobro, malo se lakše diše. Ne, ne, da. Bila je Aleksandra Džanom sad za vašu... Džanam. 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 Vreme za vas ide sad. Koja mediteranska država je najveći svetski proizvođač maslinovog ulja? Španija. Koji je naš izraz za ono što je na nemačkom doppelganger? Dalje. Desna polovina zastave Vatikana je bela, a koje boje leva polovina? Žuta. Koji naslov dele književno delo Borislava Pekića i albuma Band Idoli? Besnilo. Kako se zove jedini most koji povezuje Srem i Banat? Dalje. Kao koliko rečenica izgovara glumac Milutin Milošević kao beogradski fantom u istoimenom filmu? Nijedno. Sad već imamo vaš potpis. Tri tačna! Španija, žuta i nijednu. Milutin izgovara rečenicu u filmu Beogradski fantom. Doppelganger. Dvojnik. Bojnik. Da. Koji naslov dele književno delo Borislava Pekića? Odbrani posljednji dan. Da. Ovo je glupo bilo, zbe se samota, ali... Pa što i ja bih rekla tako da ne brinite. Mislim kao od mene se očekuje. I jedini most koji povezuje Srem i Banat. Srem i Banat polako. Most Slobode u Novom Sadu. Pupinov. Pupinov. A Pupinov, bravo. Pupinov. Da, Srem i Banat. Da, Pupinov. A da Banat. Mogu da vam dam karticu? Izvolite. Da vidimo šta dobijete. Upolje napred dobio Filip. Tako se pleše, Vladimir. A sada, polje na koje je Filip stao, kaže igračke. Kako da vas motivišem za pet, samo da vas podsjetim na naš ples. To je za vaše dobro, bolje. Ne želite da plešete sa mnom. Što? Što? Što ne želite? Vidjet ćete možda. Aha, vidjet ću. Jedva čekam, Vladimir, sad mi... Nemojte. Sad samo me mamite. Bez plesa. Bez plesa. Bez plesa, bez plesa. Vreme kreće sad. U kom godišnjem dobu se uvek održava Super Bowl? Zimi. Koji naš pisac je Hazarima posvetio roman Leksikonu 100.000 reči? Pavić. Čuveni novogodišnji koncert u sali Muzikverajna održava se u kom gradu?
bude u Berlinu. Kojim anglicizmom na K zovemo razdaljinu između najnižeg dela automobilske šasije i tla? Clearance. Drugi amandman na Ustav Sjedinjenih Država garantuje pravo na posjedovanje i nošenje čega? Oružje. Kako se do 90. godine zvala Kosovska Mitrovica? Tito Mitrovic. Vratno 4. Tako delujete kao da ste nesigurni. Vatrenog oružja, tačan odgovor. Milorad Pavić, tačan odgovor. Super Bowl. Obično u februaru, čini mi se, ili u januaru. Pravo ste, tačan odgovor. Kojim anglicizmom na K zovemo razdaljinu između najnižeg dela automobilske šase i tla? To je clearance. To je tačan odgovor. I da je bila i Titova Mitrovica, bilo bi pet, ovako ostajete tu gde jeste. I duži smo da vam kažemo da je čuveni novogodišnji koncert u sali Musikverein održava se u Beču. Beču, da. U Beču. Da vidimo šta dobijate vi. 25.000 dinara i... Branislave, ovo je baš nezgodna situacija. Vladimir stiže, Aleksandra je tu. Ako je samo izbacite, opet ste u nezgodnoj situaciji. Ako je preskočite, onda će biti još stresnije. Ne znam, zavisi od pitanja, vidit ću. Šta kaže, loža isto zabrinuta? Ne znam. Ne znam, ostala bez teksta. Što je normalno, zaista je specifično. Mislim, to je ono što i tražimo u ovom kvizu, zato ogroman aplauz. Igramo. Ajde, držim vam palčeve, neka bude najbolje za vas. Branislave, koncentracija, vreme ide sad. Koji pesnik je autor zbirki Vatra i ništa i Uzalud je budim kao i epitafa Ubi me prekale reč? Pogled koje mitološke ličnosti je naslov filma režisera Tea Angelopulosa? Meduza. Kako se zove glavni grad Korzike? Ajaccio. Koja naša muzička grupa imala pesmu Trla baba lan? Belo dugme. Kada se osmica okrene horizontalno, dobije se koji matematički simbol za beskonačno na slovo L? Dalje. Kom rodu listopadnog drveća pripada vrsta plutnjak? Hrast. Hrast, tako je. Korni grupa, čini mi se. S vremena na vreme, možda. Ajaccio, tačan odgovor, glavni grad Korzike. Branko Miljković, tačan odgovor. Korni grupa, Aleksandra vam je rekla. Kada se osmica okrene horizontalno, dobija se... Seća neko? Beskonačno. Lemniskata. Lemniskata. I, na pitanje, pogled koje mitološke ličnosti je naslov filma režisera Tea Angelopulosa? Je? Meduza. Odiseja, tako da je to netačan odgovor i, nažalost, Branislave, a sreću Aleksandrinu. Ostajete tu gde jeste. Nije li vama lako, ali dođu ću do vas da vidim šta dobija Branislav. I... Imunitet. Vladimire, znate što ovo znači? Da. U narednoj rundi nikako, ali nikako ne smete da date 4 tačne odgovore. U suprotnom ćemo se pozdraviti. A nadao sam se da dam 4 odgovore i onda izbacim Branislava i dobijem polje napred izbaci. Pa date šta bi bilo dobro? Da date 3 tačna i da dobijete 2 polja napred. I onda ste ih... A ne, onda vas čeka Branislav. Ovde izgleda nema rešenja, ali vratit ću se do vas. Ajmo bar 2. A vi nećete da se razdvajate? Ne, do kraja. Dobro. Vreme ide sad. U Orvelovoj životinskoj farmi koja životinja je bokser? Konj. Kojoj familiji sisara pripada animirani junak Pink Panther? Mačkama. Ko je uz Porgije u naslovu opere Džordža Geršvina?
Dalje. Kako se zvao prvi kompjuter koji je pobedio aktualnog šampiona sveta u šahu Garija Kasparova? Dalje. U kom srpskom gradu se održava festival Duvan Čvaraka od 2006. Šapcu. Nastavite tekst hita Željka Samardžića. U oktobru biće u... U novembru. Ste se setili ove opere? Borgi i Bes. Tako je. Kako se zvao prvi kompjuter koji je pobedio? Deep Blue. Duboko plavo. Tako je. To vam je dva i dosta u narodnoj zemlji. I u kom srpskom gradu se održava festival Duvan Čvaraka? Valjevo. Svi znate. Sve meni je lišan. Ali tačno je tri konj mačke i u novembru. Dobro. Aleksandra samo pravi sve teže i teže situacije, je li tako, Branislava? Dilema. Strašno, da vidimo šta se krije ispod. 50.000 dinara. Vamo je zabava, šta čekate vi ovde, Filipe? Ajmo kod ekipe tamo, separe. Vreme ide sad. Kako se zvao marš koji je Mahatma Gandhi predvodio protiv Britanaca 1930. Mira. Koja je najduža poljska reka? Visla. Iz koje države dolazi proizvođač luksuznih automobila Rimac? Hrvatska. Koji australijski teniser je dao ime kupu u kome se takmiče timovi Evrope i ostatka sveta? Dalje. Dopunite naslov poznate sevdalinke imenom dela Sarajeva kad ja pođoh na... Bembašu. Da li je kriket bio olimpijski sport? Da. Nije bio olimpijski sport. Nije, nisam to htela. Htela sam da vam kažem da nije marš mira, nego marš soli. Soli, da. Soli, pa da. A ovo ste rekli dalje. Koji je australijski teniser dao ime kupu? Rod Laver. Rod Laver. Često da kažem Rod Laver Arena, ali rekao, ajte. Ali, neverovatno. Četiri tačna! Visla, Hrvatska, Bembašu i da, bio je olimpijski sport. Dobro. Morate malo tu da nam dođete, da vidimo šta se krije ispod. Ovde mi je sasvim lepo. Neka, neka. Duplira se osvojeni iznos. To je to. I pre nego što se baš onako zalofa ovaj kviz, da napravimo mali presek. Za sada Filip ima 250.000 dinara i voucher za igračke. Aleksandra ima 100.000 i voucher za spa centar. Vladimir 125.000, 10 kilo čokolade i Branislav 150.000. Mora ovo malo da se pojača, šta kažete? Moramo. Vladimire, jel može D3 samo? Probat ću se, suzdržim. Pa probaj, rezite dalje. A bit ćete u narodnoj rundi na sigurnoj udaljenosti. Da. Vreme kreće sad. Najniža tačka Srbije nalazi se na ušću Timoka u koju reku? Dalje. Koja austrijska kompanija je dala ime fudbalskim klubovima iz Njujorka, Salzburga i Leipciga? Red Bull. Šta na latinskom jeziku znači reč virus? Dalje. Koja reka se uliva u Dunav kraj Smederevske tvrđave? Dalje. U kom filmu su je završni obračun likova Belog Bore i Mirte odvija u skladištu Perija? Skupljači Perija. Eurofighter Typhoon je model tenka, broda ili aviona? Aviona. Šta te, kad čekate kao nek krokodil od crtena filma? Četiri. Valjda se nisam zabrojao. Skupljači Perija, tačan odgovor. Avion, tačan odgovor. Red Bull, tačan odgovor. I? Ne znam kaj. Ništa! Sve je ostalo, reko dalje. Dobro je izračuno, koncentrisan je Vladimir. Najniža tačka Srbije nalazi se na ušću Timoka u reku Dunav. Top, nisam ti smela da kažem. Niste smeli, dobro je. Šta na latinskom jeziku znači reč virus? Otrov. I reka koja se uliva u Dunav kraj Smederevske tvrđave? Jezava. Dobro, za tri tačno da vidimo. Dobra kalkulacija, bravo za vas. 100.000! Sada više nemate imunitet i sada je opet teška odluka na vama. Ne znam,
Neću ni da pitam šta bude, bit će u ložu, ne želim da gledam. Branislave, ako nešto znači, navijam za vas. Dobro. Dobro, spa centar, Branislave. Vreme ide sad. Po kojoj bivšoj kompaniji se zove Kula poznata kao zapadna kapija Beograda? Dalje. Krupnim kadrom kog Topalovića se završava film Maratonci trče počasni krug? Mirka. Cenosilikofobija je strah od prazne čaše kog alkoholnog pića? Od piva. Koji japanski proizvođač automobila ima modele 121, 323, 626? Toyota. U kojoj državi je nastao ples salsa 60. godina 20. veka? U Kubi. Kakve su jagode u nazivu rock grupe koji predvodi Sead Lipovača? Divlje. Mirko Topalović, tačan odgovor. Cenosilikofobija, tačan odgovor. Divlje, tačan odgovor. Po kojoj bivšoj kompaniji se zove Kula poznata kao zapadna kapija Genex. Beograda? Je Genex, tako da. Je, Genex Kula. U kojoj državi je nastao ples salsa? Nisam govorio, znao sam. Ja znam, šta je rekao? Kuba. Na Kubi. Nastao je u Njujorku, ali su ga napravili kubanski emigranti. Onda bi ja pogrešio. Vi biste pogrešili, dobro je. Ali, koji japanski proizvođač automobila ima modele? Mazda. Mazda, tako da Branislave, opet ste hteli da je spasite. Da je spasite, divno, divno od vas. Kao Aleksandra, mami da je pojedete, ali vi nećete. Kao što Vladimir samo neće da pleše. Da vidimo šta se krije ispod. Ima mi. 50.000 dinara za vas. Ne vredi čovek ni da navija. Ne možete, evo, vi ste hteli i on neće. Neće pa neće da vas izbaci. Sada radim, ne mogu da ga teram. Sad će Vladimir tu da vam zamrsi. Da. Vreme ide sad. Iz koje države su biciklisti Primož Roglič i Tadej Pogačar? Iz Slovenije. Okland je najveći, a Wellington glavni grad koje države? Dalje. Koje more je dalo ime brendu domaće votke i najprodavanijem ruskom pivu? Baltik. Koji eksperiment je dokazao rotaciju zemlje oko svoje ose i naslovi romana Umberta Eka? Nisam vas čuo. Kom američkom predsedniku je srednje ime bilo Milhouse? Dalje. U Ćupriju koja je opština u Rasinskom okrugu jedina u Srbiji na slovo Ć? Čičevac. Jel bi znali ovo koje eksperiment je dokazao rotaciju zemlje oko svoje ose i naslov je romana Umberta Eka? Pitam Aleksandru na času. Ne bih znala. Nikako nisam da Fukovo klatno. Nigde se vama ne ide, Aleksandra. Ne ide. Ne brinite. Dva tačna, Slovenija i Baltičko more. Wellington, glavni grad Novog Zelanda. I kom američkom predsedniku je srednje ime bilo Milhouse, neko? Richardu Nixon. Nixon, bravo. Čičevac, nismo stigli da pročitamo do kraja. Da vidimo šta se krije ispod. Ja lepo kažem. Dobro, polje nazad u crvenoj boji baš. Privlačite. Kako zračite, tako privlačite. Da vidimo sada. Tablet. Hoćete vi tamo, ali vidite što se dešava? Meni je ovde sasvim lepo, tako da uživam ovako. Dobro, ali ajmo bar malo, vamo vam je početna pozicija, tu se vam je gužva. Vreme ide sad. Usporili smo. Na obali kog italijanskog ledničkog jezera se nalazi mondenski gradić Bellagio? Como. Koji hemijski element se pominje u refrenu Galijinog hita Kopaonik? Kiseonik. Koji je nadimak košarkaškog trenera Svetislava Pešića? Kari sa K. Koji reditelj je snimio ciklus Crnog talasa filmove Devojka, San, Jutro i Podne? Dušan Makavejev. Koje ime dele rod velikih raža, grad u Ekvadoru i model automobila Opel? Dalje. Koje zanimanje prezime narodnog heroja Đure i glumca Petra? Kralj. To bi bilo.
Nije kralj, nego... Sala ima što. Đura sa kako... Strugar. Strugar, da, Đura Strugar. Tri tačna, nećete kod ekipe. Komo, Kiseonik i Kari. Kari Pešić. Koji reditelj snimio ciklus bio Puriša Đorđević. Puriša Đorđević, bravo. I koji ime dele rod velikih raža, grad u Ekvadoru i model automobila Opel. Ja ne znam. Samo za grad Kito u Ekvadoru. Ne znam da postoji ovaj model. Manta bi bila. Pa bio model pre 30 godina. Da, pa to vidite. Nisam ni videla. Da vidimo šta se krije ispod. 200.000 dinara. Idemo. Vladimire, sad moramo da pređemo u akciju. Šta je bilo, bilo je. Nema više milosti. Opet sam, bar sam siguran od plesa. Što... Od plesa? O? Što? Da ne budeš... Dobro, ako što date... Ne bih da preskačem baš, Branislav. Ne, aha, dobro. Znači, to vam je taktik. U redu. Vreme za vas ide sad. Ogrlica srce okeana obeležila je koji film? Titanic. Flora Sanz bila je oficir čije vojske u Prvom svetskom ratu? Srpske. U kojoj državi se nalazi grad Lyme, po kome je nazvana Lymeska bolest? Pa u Sjedinjenim Američkim Državama. Koja knjiga Fridriha Nietzschea nosi podnaslov knjiga za sve i ni za koga? Dalje. Koji od pet stubova islama se odnosi na hodočašće u Meku? Dalje. Kojim sportom su se bavili Josip Đerđe i Ivo Daneu? Košarkom. Košarkom, tačan odgovor. Lajmska bolest, grad Lajm, Sjedinjene Američke Države, tačan odgovor. Srce okeana. Titanic, tačan odgovor. Knjiga Fridriha Nietzschea, knjiga za sve i ni za koga. Pa ne znam, jedan tako je govorio Zaratustra, ali nisam bio siguran. To bi bio tačan. I? Koji od pet stubova islama se odnosi na hodočašće u Meku? Treći ili četvrti? Ne. Filip. Hadžiluk. Hadžiluk, ali on je... Da. Da, dobro. Ali, na pitanje. Flora Sanz je bila oficir čije vojske u Prvom svetskom ratu, vi ste rekli... Srpski. I to je tačan odgovor i nažalost, Branislave. Nažalost. Izbačeni ste iz igre. Pozdravite se s Aleksandrom. Hvala vam, divni ste bili, vam. Dobro, Vladimir je konačno razbio ovaj tandem. I sada 200.000 Branislavovih dinara prelazi od Vladimira na ček. Wow, i to je 425.000 dinara i 10 kila čokolade. I to nije sve. Da vidimo šta se krije ispod još. Televizor, voucher za televizor i samo 6 tačnih koraka od finalne runde. Ajmo sad. Ajmo. Možete bez Branislava? Teško. Teško. Probajte nekako da suzbijete tu emociju i da krenemo. 3, 4, sad! Termini Crni utorak i Crni četvrtak vezuju se za krah. Koje institucije 1929. Berze. Koja ptica pevačica je nadimak Čedomira Čede Rajčića, vođe pop-dance grupe Luna? Slavoj. Bački breg i Bački vinogradi su granični prelazi između Srbije i koje države? Mađarske. Koji Britanac je svetski rekorder u troskoku dužinom od 18,29 metara? Lewis. Krater i jezero na Marsu nazvano je po opštini iz koje susedne države? Iz Bosne. Koja glumica je kraljica Margo u istoimenom filmu Patrisa Šeroa? Izabela Đani. Prelepo. Najbolja. Najbolja. Najbolja Izabela Đani. Ali nije loš. Tri tačna, Berza, Mađarska i Bosna i Hercegovina. Čvorak ste se sami ispravili. I Britanac koji je svetski rekorder. To je Edwards, Jonathan Edwards. Edwards, da, Jonathan Edwards. To mu je rekord iz, da vidimo, 95. 18... godine. 18, 20, tako nešto. 9. 29. Tako je, da vidimo. Aleksandra dobija 10.000 dinara.
Pa nije loše ovaj debi. Lepo. Sad najbolja ikada runda. Moja Kristina, to je teško izvodljivo. Što? Pa da budemo realni. A zašto? Pa... Ništa nije ovde nemoguće. Dobro, dešavalo se svašta, ali ajde probamo da vidimo. Ajde. Nada umire poslednja. Šanse su realne, a vreme kreće sad. Naziv kog šešira širokog oboda potiče od španske reči za senku. Sombrero. Prema izreci, kada smo srećni, nalazimo se na kom nebu? Sedmom. Koja je godina iz perioda Prvog svetskog rata naslov filma Sema Mendesa? 1917. Koja poznata novinarka RTS-a ima autorsku emisiju ekskluzivno... Mira Danje Polak. Koji naziv od četiri slova dele bivša beogradska fabrika odeće i turski proizvođač bele tehnike? Beko. U kojoj afričkoj zemlji živi najveći deo naroda Masai? Kenija. Držali ste mi ovde predavanje. Kako je to jako teško, kako je to nemoguće i nećete da mi verujete. 606! Bravo! E, sad je šteta što ja ne znam salsu. Pa ne znate salsu. A Vladimir ne bi igrao sad na vašu rundu, mora da se koncentriše za svoju. Da vidimo šta dobijate za ovih 6 tačnih odgovora nemogućih. Električni trotinet. Taman. Toliko mi se pleše s vama. Hoćete i vi da mi kažete da je nemoguće? Pa, teško. Ja ću sad dobiti nezgodna pitanja, tako da teško. Pa, su ovo bila nezgodna? Pa, ovo nisu toliko. Mislim da bi to isto sve odgovorio. Jel bi vam prijela ista takva? Pa, ista. Ajde, dam vam nekoliko sekundi da se koncentrišete. I taman ćete imati više, jer... I zapleši, brate slatki. Pustite ga, Aleksandra, sada, ovo je baš pipalo. Vreme kreće sad. Koliko izmena može izvršiti trener tokom utakmice hokeja na ledu? Beskonačno, ograničeno. Koliko najviše Mišlenovih zvezdica može dobiti restoran? 3. Koji ruski književnik je autor drame Galeb? Čehov. Koja pevačica izvodila pesmu o čuvenoj niškoj kafani Kazuj krčmo Džerimo? Ređev, Musin Ređev. Koji strip junak ima uzročicu svih midabrova Sontarija? Veliki Black. Druga nepoznata u matematici najčešće označava se kojim slovom? Ipsilon. Bravo. Neograničeno, tačan odgovor. Restoran može imati najviše 3 Mišlenove zvezdice. Čehov, tačan odgovor. Usnija Ređepova, tačan odgovor. Koji strip junak ima uzrečicu svih mi Dabrova Sontarija, vi ste rekli? Veliki Black. Čiko, valjda. Komandant Mark. Ali tačno Ipsilon i Aleksandra je izbačena iz igre. Divni ste bili, dođite nam ponovo. Sad mi je žao i zbog Aleksandre i zbog vas, Vladimire, jedan tačan vas je delio od... Šta ćemo vidjeti? Da li ćemo igrat plesati sva? Mogu sad da postavim novi izazov? Možete. Ako ipak odete u finalnu rundu nekim čudom, u stvari to sigurno, Kristina moja, nema toga ništa i to. Ako se desi, prvo sada da vam prebacimo novac i vaučere sa Aleksandrinog čeka. 110.000 još i 2 vaučera, spa centar i tablet. I to nije sve. Da vidimo šta dobijate. Polje napred. Polje napred. Prošlo. Je li bilo? Jest. Ja ga dobio. Te, Filip, prati. 25.000. Šta kažete, Filipe? Je li ovo nemoguće? Što bi rekao veliki vladika Rade, neka bude što biti ne može.
Dobro, ukoliko sada, slučajno, znamo da je nemoguće, jel da, kako vi kažete? Kako padne, šta kako padne, padne na kom delu table. Svašta, tako je. Hoćete vi zaigrati sa mnom? Ja vrlo rado sam, ja ne znam da igram, imam dve levena. Pa nešto ćemo se malo okrenuti, pa, da, dva puta, evo, može? Živ pošto, nisam, spreman. Ne znam ni ja ništa, motiv. Možemo ča-ča-ča. Vreme ide sad. Koliko je majmuna u naslovu filma Terija Gilliama? 12. Koju je poziciju zauzela Konstrakta na Eurosongu 2022? 9. Koja boja je u nazivu mora između Kine i Korejskog poluostrava? Žuto. Na Predićevoj slici Kosovka devojka poji vodom kog srpskog junaka? Borlovića Pavla. Australija je krajem 1932. Vodila rat protiv kojih životinja? Dalje. Pod kojim imenom je poznatiji deuterijum oksid? Ne znam. Orlović, tačan odgovor. 12 majmuna, tačan odgovor. I tu ćemo stati. Naravno. Koju je poziciju zauzela Konstrakta na Eurosongu? Petu. Predstavu nema. Petu sam zauzela. Sad sam pametni. Sad sam pametni. Australija je krajem 1932. vodila rat protiv kojih životinja? Protiv niste odgovorili. Kengura, verovatno. Emua. Emua, emua dobro, veliki tic, rat protiv tic. Emua. Pod kojim imenom je poznatiji deuterijum oksid? Teška voda. I koja boja u nazivu mora između Kine i Korejskog poluostrava? Žuta ste rekli, ali i to je tačan odgovor! Bravo! Žao mi je, Vladimire. Možemo da se zagrlimo. Fantastični ste bili. Žao mi je, malo je palilo. A mi se vidimo u velikoj rundi posle reklama. Poštovani gledalci, evo nas u finalnoj rundi. Filip Šanović uspeo, iako nije verovao, da izbaci sve takmičare iz igre. I sada ima šansu da iznos od 450.000 odnese kući. Ali imamo još jednu tu finalnu rundu. Ponovo ćete imati 30 sekundi, 6 pitanja, ali će broj potrebnih tačnih odgovora da odredi publika. Sada ćemo i to objasniti, mada sigurno sam da već znate. Svaki tačan odgovor vredi. Dva su 10.000, tri 25.000 dinara i sve tako do 6 tačnih odgovora. I publika sada glasa i odredi da, na primjer, vi, da vam treba 3 tačna odgovora. 25.000 dinara. Vi uspete. 25.000 publika deli među sobom. Vi ovaj iznos zadržavate. Ukoliko slučajno date 2 tačna, a ne 3, 25.000 bi se oduzelo od ove cifre. Jasno. Nije strašno. Nije. Može? Može. Neka publika glasa. Stigli su rezultati publike, Filipe. Imate li možda neki osjećaj za koliko su glasali, da vam je potrebno? Pa, uzime, ja recimo 3. To je bio prosek tokom ove tako emisije. Tako je. Jel verujete da vi to možete? To nadam se da ću uspeti. Zato što je skoro 80% glasalo da odgovarate za... 3 tačna! 25.000 dinara! Sada će valjda biti relaksiranije. Nadam se. Hajde, vidimo. Hajde. Vreme kreće sad. Ko je u Kataru kao kapitan Argentine podigao pehar svetskog prvaka fudbala? Lionel Messi. Shuriken je vrsta japanskog jela, oružja ili šešira? Oružja. Kako u prevodu sa španskog jezika glasi ime Kazablanke, najbrojni brojni grada? Bela kuća, Bela kuća. Čestitke! 450.000 dinara, 25.000 dinara za vašu publiku. I ajmo sada dok nas drži kamera ovde. Šta smo rekli da plešemo? Ča, ča, ča. Kako ono beže, što ča? Ne znamo. Ono što ne znamo, kao neku... Pa, ne znam, kao to bi trebalo biti neki valcer, to sam učio nekako. Može, ajde ovako da dođemo ovako. Dobar. Može publika da nam kapše kao da znamo da plešemo i da pogledamo ovde i da kažemo... Stigna! Stigna!
svoju pobedu bi ocenio kao, da kažem, relativno zasluženo, ali sam zadovoljan što je osvojena u društvu ovako sjajnih konkurenata. Filip je kao igrač fenomenalan. Pa kviz je dinamičan, brz je, ja dok sam se snašao, brzo je išlo, već je bio kraj. Mogu da budem zadovoljan svojim učešćem, jer stoji izreka, nije važno da li ste pobedili ili izgubili, nego kako ste igrali. Ja smatram da sam dobro igrao, naravno moglo je i bolje i naravno, zbog toga ostaje žal i kada na ovaj način izgubite, naravno da ostaje žal. Kad ste tako blizu pobede, a ipak izgubite. Moj najveći konkurent u epizodi bili su dvojica, bili su Vladimir i Branislav zbog svog jako dobrog i dugog staža u kvizovima i jako velikog nivoa znanja koje poseduju.